Zahvaljujem, predsednice. Pa predlažem ovaj zakon već godinu i po dana, a tiče se usaglašavanja zakona o učeničkom i studentskom standardu sa zakonom o lokalnoj samoupravi. Dakle, ovim zakonom biste samo omogućili predsednicima opštine i gradonačelnicima da ne krše zakon kada žele da pomognu svoje nadarene đake koje treba stipendirati. Nažalost, vi nećete da stavite ovo na dnevni red i ja sam predlagao vama da vi predložite ovaj zakon jer se tiče puke forme usaglašavanja dva postojeća zakonska predloga, s obzirom da u ovoj skupštini dešava se da za godinu dana po tri ista zakona usvajate, po tri puta isti zakon usvajate i menjate. Smatram da ne bi bio problem ni da se ovaj zakon, predlog zakona usvoji. To mi je obećao i ministar Šarčević u jednoj od raspravi koje sam vodio sa njime. Nažalost, evo, i dalje ja predlažem, a vi odbijate. I ponovo ću vas pozvati da vi predložite ovaj zakon, jer se tiče budućnosti Srbije, tiče se naših najboljih đaka, naših najboljih studenata, tiče se njihovih porodica koje trebaju da finansiraju njihovo školovanje u jednom opštem siromaštvu u koje ste vi doveli ovu Srbiju. Zbog tog takvog opšteg siromaštva koje vlada, evo već sedmu godinu u Srbiji, 600.000 ljudi je napustilo zemlju u prethodnih 5 godina. Kako reče vaš predsednik Vučić, 107 ljudi dnevno napušta Srbiju. Vaš predsednik partije, sam mislio, je rekao da 107 ljudi dnevno napušta Srbiju. Naravno, ne vidite vi to ni u ovom budžetu, pa ste za učenički standard u budžetu za 2019. godinu smanjili za 4 miliona dinara davanja za učenički standard, ali ste zato ostavili Tomislavu Nikoliću za svoju kancelariju za saradnju sa Rusijom i Kinom 41 milion dinara, što bi bilo daleko bolje da je prebačen u fond za mlade talente. Dakle, oni koji nisu vaša ciljna grupa u smislu biračkog tela i učenici koji ne predstavljaju kapilarne sigurne glasove Srpske napredne stranke, za vas nisu ciljna grupa i zato ne treba da vas čudi kada u istraživanjima i anketama 35% mladih ljudi u Srbiji danas kaže da ne želi da živi u Srbiji, već da posle završenog školovanja ide da živi i radi u nekim uređenim zemljama, u zemljama u kojima imate vladavine prava, u kojima imate pravde, u kojima imate posla i budete plaćeni dovoljno za onaj posao koji obavljate. Stoga vas pozivam po ko zna koji put da glasate za predlog ove tačke da se nađe na dnevnom redu ovog zakona ili predložite vi, ja ću se sa time složiti vrlo rado. Stavljam na glasanje ovaj predlog. Zaključujem glasanje, za je glasalo 2, protiv niko, uzdržan.